I dajem zaboravim da kažem, svi se subscribeujte na kanal, šta ja to nisam rekao. Like za, čekaj, like za malo pao. Pa zdravko ljudi, uzi ovde. Ne. Veliki pozdrav ljudi, Forti ovde i dobrodošli u još jednu epizodu. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video ljudi moji danas. Danas kao što vidite tu sam sa jednim veoma nepoznatim gostom, uglavnom verovatno niko ne zna ko je to. To je Duca. Uglavnom ako ne znate ko je on, ovako pre nego što počnemo isačim, nisam, kako, ne pojma kako se... Čuti ja, nisam, ja sam seljak, čuti. Uglavnom, preko što počnemo, prvi link odmah u deskripciji će biti njegov kanal, tako da ima sad oko 1600 subova što sam ja ranije dobio za dan. Roknite svi subscribe na njegov kanal i ko rokne subscribe i ko me followuje na Instagramu, dobit će post 984%. Uglavnom prije jedno 10 dana sam vam rekao da mi pišete na Facebooku pitanja, tako da izabrali smo jedno 8 i po pitanja. I da zaboravim da kažem, svi se subscribeujte na kanal, šta ja to nisam rekao. Like za, čekaj, like za malo pao. Da li bi voleo da imaš pseću glavu? Cringe pozme. Ne, ne bi voleo da imam pseću glavu. Ja bi ti voleo da imaš pseću glavu. Ne, ja bi mačiju. Da li ćeš s njim... Aha. Da li ćeš da snimiš diss track na Uzija? XD. Ha ha ha. Popazi se Uzi, jesu ne znam pevati, ali pazi se. Ajde pevaj, ajde pevaj nešto. Kada će kraj klipa? Sutra. Ha! Zima ili ljeto? Jesen! Aha! Mišljenje o Vaniniju. Skarbija, ove riječi ti prati. Gledati te brojke. Imamo dvoje dvojke. Šta te inspiralo i počeš snimat? Ajde prvo tebe, Duca. Šta je tebe inspiralo da moram da snimaš? Meni inspirisao Forti. Mene je inspirisao... To je bilo to ljudi za... Okej, zadnje pitanje. Šta misliš o kanalu Zduc9? Pa ja mislim da će sutra stići do 10.000 subova. Tako da ljudi, to je bilo tog klipa. Ako ste živjeli, ostavite like. Ako želite pozdrav u narodnom klipu, subscribeujte se na moj kanal. Ako želite da dobijete 3 pakli čokolade i Lamborghinija. Lamborghini! Bjerne Rosini! Tako da ljudi, to je bilo to. Mi se vidimo u sljedećem klipu i... BOJ!